punih 10 godina. Naime, specifična sam kod nas po tome što uživo sviram i pevam i jako često nastupam sama, sviram klavijature, pored toga sviram još gitaru, harmoniku i pomalo saksofon. Svaka čast. Tako da, u principu, ja uvek više volim da gostujem svuda uživo, volim da nastupam uživo, sviram jako puno stranog repertoara i na nekih 8-9 stranih jezika. To znači, kad kažemo takozvani one woman band, jel tako se to kaže? Znači, odmah pomislimo na, recimo, Ališu Keys, na Dejanu Kralj. Ima li tu možda nekih dodirnih tačaka? Ja moram da kažem da su mi njih dve bile veliki uzori, da sam njihovu muziku slušala od najranijeg detinjstva i mislim da u mom načinu pevanja se osjeća ta neka njihova nota soul. Jeste li sami radili muziku i tekstove za ovaj CD? Da, kao što rekao, s obzirom da je Kant autorski, ja sam pisala muziku i tekstove za sve numere, ima ih 9 na ovom CD-u. Bila sam koautor aranžmana, dok se za glavni deo posla oko aranžmana pobrinuo Nikola Petrović Bardak. A led je probijen prošle godine, nastup u Vrnjačkoj banji i prvi nastup i prva nagrada odmah. Nije bila prva nagrada, to je bila nagrada Vrnjačke banje i Legat produkcije. Pa nego šta, to je prva nagrada u nizu. Ali prva moja nagrada, da. I? Za numeru Neuništiva, to je prva numera na disku, odlučila sam da se tako disk i zove. I mislim da ona ima neku poruku, tako je. Dobro, je li težak taj put objaviti prvi CD, jednostavno pokazati se ljudima u najboljem svetlu i zavredeti pažnju? Izuzetno teško. Kao što rekao, ja se 10 godina profesionalno bavim ovim poslom, sviram svuda po lokalima, raznim klubovima. Međutim, ovo je nešto mnogo ozbiljnije i mnogo teže i samim tim put je mnogo zahtevniji i teži. Pogotovo ako ste sami sebi menadžer kao što ja to radim. Znači, ako morate i taj deo posla sami da radite, onda je to izuzetno teško. Ja volim da kažem da kod mene sve ide polako, ali sigurno. Koliko si kompromisa morala da napraviš na tom putu? Kao neko ko više od 20 godina svira, evo, čuli smo koliko nastupaš, ko je akademski muzičar, ko je pisac pesama i tako da. Koliko si kompromisa morala da napraviš da bi u stvari taj album došao do publike, ali verujem da želiš da bude i komercijalan? Tako je, ja sam se trudila da album bude i dovoljno kvalitetan i dovoljno komercijalan. Nadam se da sam i uspela u tome, sada vidjet ćemo kakav će odaziv naići, na kakav će odaziv naići od publike, ali trudila sam se da melodije budu pevljive, što je najbitnije za neku komercijalnu pesmu i da naravno tekst bude sadržajan. Svi tekstovi su ljubavni. Ovoga jutra slušamo upravo Neuništivu, je li tako? Tako je. Dobro, hvala Biljana, želimo ti puno sreće i uspeha u svakom slučaju. Izvoli. Hvala. Biljana Obradović, Bixi, poručuje, kao što je rekla, Neuništiva. Žedna tvojih usana, za njih sam odmah otrov popila. U meni ti si tad sve probudio, a istog trena sve u meni ubio. Srce treptaje, nije brojalo, ali odjednom se kamen pretvorilo. Sve mi tada postalo je nevažno, jer tvoje usne ljubile su lažno. Neuništiva i posle svega ja sam postala, i svaku suzu u mom oku sam zalepila. Svoje uzdisaje odmah u sebi dušila, samo da bol slučajno ne bih izdala. Neuništiva i posle svega ja sam ostala, možda bi i moja duša
se ne bi stidela, samo da tebe ja nikada nisam videla. Ne znam da li živim ili samo dišem sve stare uspomene brišem, više odavno i ne brojim godine. Stojim na kiši koja lije, moje je telo ženo bije, to njome skidam tvoje lažne dodire, neuništiva. I posle svega ja sam postala i svaku suzu u mom oku sam zalepila. Svoje uzdisanje odmah u sebi dušila, samo da bol slučajno ne bih izdala, neuništiva. I posle svega ja sam ostala, možda bi i moja duša bila drugačija, čak se ne bi stidela, samo da tebe ja nikada nisam videla. Samo da tebe ja nikad nisam videla. Hvala, bila je to Biljana Obradović, Bixi, hvala. Nadamo se sledeći put još neke živo izvedbe, ili tako? Tako je, naravno. 21 stepen u Beogradu.